Pa jeste, mislim, ono što ja vidim i na terenu, samo mi ovako, viđam ih po gradu, druže se. Po gradu se, je su... Jeste, onako, izlaze zajedno, odu na kafu, vidim da, što kažu, nasmejani su stalno, što jako mm-hmm. dobro pričam s njima, pitam ih kako je i tako dalje, oni su ovako oduševljeni s Pirotom i sa slačionicom, sa kolegama svojim, ovaj... Nema nikakvih... Pa nema nikakvih problema, kažem, mi smo i u toj samoj selekciji igrača, meni je na prvom mestu karakter tih igrača, znači kakvi su ljudi, znači to je sve, ovo igrački može da se dotera do nekog nivoa njihovog optimalnog, ali ako niste pravi karakteri, ako niste pravi momci, znači ako ne poštujete slačionicu, ako niste pozitivni u svakom trenutku za tim, onda ovaj, nam i ne trebate. Ja izbjegavam da bilo šta pred utakmicu otvorimo, jer naš portal se gleda svuda, tako da pretpostavljam da će gledati i protivnici, ali me interesuje, vi ste rekli da igrate napadački, formaciju ne menjate, to što je, rekli ste, i kod kuće i na strani na isti način. Jeste, mi imamo neke stvari koje treniramo, koje radimo, sad formacija, kao formacija sama po sebi, onako neki sam početni raspored igrača na terenu, znači ona je vrlo lako promenljiva, znači i u ofanzivnom i defanzivnom smislu, znači s time se ne treba baviti. A i u zavisnosti od protivnika? Pa, kažem, mi se trudimo da ne zavisimo od protivnika, nego da imamo nešto svoje i da radimo normalno, sad su ovo neke specifičnosti u igri koje normalno, ovaj, što vi kažete, u zavisnosti od protivnika morate da... Da, ovaj, da korigujete, znači nije to ništa spektakularno, bitno je da mi našu ideju i ono što mi radimo zadržimo, a ovo sve ostalo je nadogradnje. Kad se ono završilo posljednje kolo prvog dela prvenstva i sada pre početka ovog, onaj radnički i ovaj radnički u nekim procentima, se zadovoljni? Pa ja sam samim tim što smo, kažem, doveli ovaj broj igrača, povećali konkurenciju, duplirali ta neka mesta koja su normalna stvar u svakom klubu, ovaj, samim tim sam zadovoljen, znači samog broja igrača na treningu, gde možemo da radimo prave odnose neke 10 na 10, gde možemo da pravimo raznu kombinatoriku, gde imamo različite profile igrača na treningu, gde možemo da se igramo sa nekim, što kažete, formacijama, tako je, znači imali smo zaista problem neverovatan da u jednom trenutku imamo samo tri centralna vezna igrača, znači na terenu, jedan ako se povredi ili ne daj Bože ima kartone, znači zaista smo bili u velikom problemu, znači morao sam da povlačim sa boka nekog, Neca Petrov je na primjer igrao utakmicu u Kragujevcu kao vezni igrač, zadnji put je igrao nekim mlađim selekcijama i tako dalje, sad ulazim u detalje, ali to su neke stvari gde tumbate, a ja generalno ne volim da tumbam, jer to već prelazi u neku anarhiju, to nije ono što je prirodna stvar tih igrača. Imam utisak da ćete imati slatke muke. Recimo, koliko štopera imate, onda na sredini terena bogata ponuda, špic i tako dalje, blago vama, teško vama. Pa dobro, kažem, to je opet, ovaj, za trenera je to dobro, sad kažem, ovaj, dobro u tom smislu da imamo izbor, treba izabrati pravi u tom trenutku, u najboljoj nekoj formi, sa njihovim karakteristikama koje će da pomognu u tom trenutku, ali kažem, sve na njima i merilo je jedino teren. Mi sad možemo da pričamo iz ovog ugla, ja kažem, možda se desi da mi tri utakmice za redom izgubimo i šta ćemo onda, znači sve pada u vodu i onda... Tako je. Tako da kažem, fudbal je takva stvar da je živo, da ne pobediš uvek ako si bolji, da bitno je da mi imamo neku ideju koju stremimo, mislim da će iz te neke ideje i sistema nekog pravog, zdravog, gde se znaju neke stvari, gde su postavljeni postulati igre i svega, doći rezultat, znači, i ako ne bude rezultata u nekom periodu, možda to će biti, nadam se, kratkotrajno, neće da bude na nekom dužem periodu.